Ćao svima ljudi, ja sam Kimi, kao što vidite danas snimamo Clash Royale, tu je sa mnom Nemix po drugi put, dakle igramo Clash Royale, Nemanja, predstavi se mislim. To se ne ljudi, Nemix, to jest Nemanja. Evo, kao što vidite. Ljudi, išao sam da se šišam, mislim vi nema što da vidite, nema veze. Dobro, to se nije ni važno. Ovako, Ljudi, uđite u klan, obavezno. da, kulturno obrazovno čitajte, nećemo da... Da. Kao To što sam ja vidite, znači doniramo svaki put, Da. profesionalno. Evo čak sam ja Milanu stavio da je Elder, to ako... Da, ja To sam ću u Elder. većini nekim stavljati. Evo moj deck, najnoviji. A što znači Q-Elder? Kao Cool lider možda. tako da. Pa to ti je odmah posle lidera, ja mislim, tako nešto. Aha. Uglavnom nije bitno. Evo ljudi, jedan free chest, to ne možete vidjeti, a ja ću ga otvoriti. Ajde. Dobro, dobio je 62 golda. Golda, da, ja izbunio. Jedan Fire Spirit i 7 Mortara. Znači ništa, ko inače. Ljudi, ja sam Arena 6. A kad smo snimali na Milarovom kanalu, ja sam bio Bon Pit Arena, druga arena. Kad sam ja pogledao taj klip, ja sam se smeo. On je sada, kako se zove, 4. arena. Naravno mi krivo što nisam dobio rage. Da ljudi, ja sam danas u free chestu dobio rage, znači, 6. sam arena, nisam ga dobio. Znači, ja i Milan ćemo, što ti da kažeš? Šta? Zašto ovo je tvoj kanal pa? Ma dobro bre. Snimat ćemo izazov, znači pokušat ćemo da ubijemo, znači jedan drugoga onako odjednom. U isto vreme. Da. Ljudi, to ćemo raditi sa spelovima. Da. Milan ovdje baš nema puno spelova, ali dobro, Da, on koristit će one kule, kao da kažem građevine neke. Da. A ja imam dosta spelova, pa stavit ću već. Čekaj, ajde stavit ću ovaj cannon, nema što drugo, već imam 2 spela. Hoćeš staviti ljudima sliku ili kako već? Šta? Ljudi, mi smo već uspjeli taj challenge. Da, vrati. Jednom, on je mene srušio 3 kule, ja sam njemu 3 kule, znači... Odjednom, mi smo se hvatali za glave kad smo to radili, znači. Bukvalno je bilo wow. Čekaj, jer ovo spell ovaj... Ko je? Jeste, Goblin Barrel spell. Jeste, odlično. To mi se sviđa. Ljudi, kako provjerite da je karta spell, da? Kliknete nju i kliknete info. Ako piše unapredi, onda ne može. Prvo morate unaprediti pa... Ne mora, gle. Da. Izvinjavam se ljudi, možete kliknete tamo gdje unapredi. Da, evo ja imam ovaj golden chest, ali jebi ga, ne mogu još da ga otvorim. Aj, krećemo. Čekaj, nemoj još. Ali da, Čekaj, ja ću da namjestim. Da, i ovako ljudi, niko nije u klanu osim nas trenutno. I ljudi, slobodno uđite u klan. Da. Ono... Besplatno je kulturno obrazovanje. Kulturno obrazovanje. Šans, ajde. Znači, to je to. Ajde, ovo već prošlo 3 minuta. I Milane, gađamo sa fireballom na 1. Može. Ajde. Imaš fireball? Šalim. Imaš. Imam. Ljudi, ja sam za 6 spelove. Ajde, šalim, evo, Kimi, prihvatno, to je to. Idemo. Smanjila sam. I ja, brata, sam meni ovo čuo. Smanji Bere ti. mi se ovdje. Dobro. Ajmo, počinjemo. Evo, gledajte ljudi kako ću puš da napravim sa spelovima. Znači, bolje niste vi. Tako nešto. Ne, promašio sam, nisam zaledio. King Tower, znaš? Ljudi bre, ja mu skidam. Ovo ko ludo bre. Evo, ako što malo... Ljudi, ja mu već pola Towera skinuo, da li? Da fucking realno. Odakle meni broj? Ne, veze. Dakle, meni ti nisi promenio, ne Jesam. Gađe sa tim. Ljudi, ja ću od 2 sekunde već sad, ali radimo spelove onako. Vrlo dobro. Ja, brate, ako mi ovo budemo uspjeli, svaka nam čas. I to budete u klipu, ja sam jednom uspjela, znači ja da, mi su već jednom uspjeli, što je bilo onako veliko čudo. Čudo. Ali dobro. Prvi na Balkanu. Šajs. Jer vjerovatno su vas, ne znam, nekog. Milijardu. A zašto sam gledao likove na YouTube-u nisu uspjeli, pa sad ne znam. Ti nisi naravno. Dobro, ne vezi, Goblin Barrel će 100. Dobro. Evo ti imam Poison. Ljudi već znaju, ti ne znam. On će biti oko 100. Taman skinuti oko negdje 100. Na 100 će misliti. Ili malo, ne, da.
Stvari nije. Evo bacam ti. Zep. Ne, evo poison sa strane, a Zep, zašto mi je slab? Evo ti Zep. To je ljudi, čekaj da vidim, ljudi, kako da pravite koliko skida ovaj damage, samo kliknete na kartu. Da, i držite Evo, na nju. meni ja mogu pripremiti fireball. Pokaži ljudi tako da ljudi, piše vi za kulu, to zašto nije spell. Znači i za kulu i koliko ima health. Da, ovdje ljudi nije spell, pa zato ne možem Milan pokaže, da bi ovdje došao za spellom. I onda se ti pripremi, evo vraću bez veze baciti novu sporenu kulu dosadnu. Pa da znaš, bacit ću bez veze. Da malo uplašiš, a? Da, moram malo. Ja, brate, kako su mi ovo uspjeli. Nadamo se. Nadamo se da će bude nešto dobro. Će bude nešto. Ajde ti požuri. Neće fora, ja nemam ništa ti stavim. Ja ti samo požuri. Ti baci. Da, dobro imamo onaj sudden death, ja mislim. Ajde ti... Evo, sad će ovi moji da istrse, ja mislim. Ajde požuri do 1 da možem. Tačno, ne verujem. Dobro, pa lako, sad. Vrlo dobro. Opušteno. Ajde požuri bro, ne. Baci sve neke jeftine, tako. Jeftine, baci strele na kulu. Dobro, imamo i onaj bre, sad death. Au, brate, ne znam da li ti bacimo. Mislim da ću uspjeti da se obraniš. Baci u stvari, imam da se obrani. Ako budeš vidio da ćeš da umreš, baci mi ovaj freeze. Ne. Pa bacaj freeze. Bacio sam fireball, what the fuck. Jebi ga, nema veze, još jednom ćemo pokušam, ako ne, onda ništa. A gledaj što je good game. Thanks, bravo. Znači, brate, snimali bi mi vlog. Ajde stavi ovdje bre karte. Šta? Gdje si mi stavio džante i ovdje? Pa ne znam, ja brate ne. Stavi evo ga. U stvari nemoj u stvari njih. Stavi samo bomb tower. Nemoj njih da mi izlaze bez veze. Bomb tower i to. Da. Ove nemoj, zašto bez veze ne bi izlaze. To... Ove ostale nemoj. U stvari ovaj skeleton mali, no oni ne mogu bukvalno nikakav damage dati. Nemoj ih nađe, Ne, nisam tako. To je to, nema veze, to je to. Ajmo, idemo još jednom, pa ako ne budemo uspjeli jebi ga. A šta ti da pošliš? Ajde, ja ću. Evo, gledajte u areni Builders Workshop, ajmo. Mađe. 6. arena, moja arena. Će vidjeti. Evo da sad igramo 6. areni. Vidite kako je lepa. Ti upisala. I da je moguće, ja sam dobio samo jedan jebeni spell u... Ti si level 9. Pa i ti si. Ja sam igrao friendly. Dečko, igrao friendly. Ja sam ovako 7. Još jedan nivo ljudi mi pali da, kako zove, igram one turnire one. Jo, jedva čekam ljudi da igram turnire, znači ne znate koliko to... Ekstra. A moramo stignemo na 1. Dobro, evo, ja bacim sve što je moguće i što nije. Što je moguće. I što nije moguće, naravno. Što nije moguće. Znači bacim i ovaj. Bum. Sad ćete, čekaj, sad ćete... Ovo košta 1, ovi skeletončić. A ja, to nije skup, to ću možda koristiti. To nije skup, nema. Mislim... Šalim se da koristim. Koristim. Znaš si umjesto pekana, onog velikog, to si uradio sad onaj mirror. Jo, ti si. Što mi braniš sa skeletonima? Smislio. Oba, ne trebaš da braniš. Mi radimo challenge da to i uspamo da uništimo, ne trebaš ti da braniš. Da, brate, ili... Ne znam ja da li ćemo ga uspjeti, pošto ono, ja imam sve neke slabe ovdje. A da koristim onaj na telefonu account, to je već bilo dosta drugačije. Ali, good. Dobro, nadam se da sam naš shadow spam. Dobro, ajmo. Dobro, ajde, baci si ti ovo. Ti mi baci ako imaš ovaj. To. Poison? Da, poison. To je to. Viši ga. Ja, dok ja tebi ovo skinem. O, ti si tek na 2000 nešto, ja manje od 100. Od 1000 ja manje od 100 brao specijalac. Specijalizam. Ako bi imao još nešto ti bacam, brate. Ljudi, gledajte sad profesionalizam, šta će da radi. Ne, sad se malo, ne znam, trebaš da se brineš, a? O, ladno si stavio bomb tower. Smislio. O, si ti mene lik iz jednog. Ok, sad rokam sa svim mogućim snagama koje postoje.
Dobro, idemo dalje, nešto mi se tu zaustavilo snimanje, znate ono Bandicam, one fora. Ali dobro, to nema veze, to ja sve spojim. Brani se. Ne. Ne meru mi ništa. Ljudi, sad, zašto mi dosadno imam bacim na trudu kule. Ju Milane, ajde, brzo. Ne, ti si to treba. Ovo je bre sudden death sad tek ide. Znam. Pazi, ako ti sad ja uništim, ti si gotov. Oh my god. Ja tebi bacam strele. Nemoj. Moraš fireball. Evo ga imam fireball, čekaj. Čekaj, 3. Ljudi. Čekaj, nemoj. 3. Znaš kad? Kad bude bilo 30. A pa da. 2:30. Aha. Ok, ljudi, valjda će vas začekati, ovo ja vratim. Ja, to fuck. 3. Čekaj. 3, 4, pozor. Sad. Ok. Da li će uspjeti? Joj, ne mogu da verujem. Milane, malo si ranije pustio. A ljudi, upadilo je... Dobro, ja igram na kompu zato. Pola sekunde. Hoćemo još jedno pravo. Ne znam, nemam vremena više. To treba sve da se izvedete i to, tako da ljudi, eto ga, to je to što se tiče ovog klipa. Znači, eto, pola sekunde nam je falilo da uspemo, ali dobro. Posjetite Nemanjin kanal, znači ono, vidimo se u sljedećem klipu, šta da vam kažem drugo. I da uđite u klan to. Da, uđite u klan i to, ono, skupljamo, znači jako sporo ide skupljanje ovih klan trofeja, zato što nas je jako malo. Naprimjer, da nas ima barem 20, bilo bi dosta lakše. Evo ljudi, sad kad je bio taj klan battle, bilo nas je manje od 10, ne znam nije tačno. I skupili smo 3-4. Ne znam da nas je bilo 5, ali ono baš smo brzo skupili. Evo sad nas ima 12, znači ljudi ulaze slobodno, vi uđite besplatno. Da, evo ga moj dek, recite mi šta da stavim, šta da promenim to. Da, ljudi, znači ono stavio sam na 0 trofeja, da mogu i oni najmanji ljudi da uđu, pa ti koji budu u klanu, sve ja ću se povećavati polako, zašto sad sve ima više i više ljudi koji su oni jako. Da, koji igraju. Verujem da svi ono možete, barem sa nekim ono slabim trofejama, malo trofeja dođete. Da. Ja isto to mislim, tako da ljudi, eto ga, to je to što se tiče ovog klipa, hvala na gledanju, mi se vidimo u sljedećem, do tada veliki pozdrav i ćao!